Green Garden, emisija o modernoj poljoprivredi, zdravoj ishrani i očuvanju životne sredine. Naša proizvodnja cveća odvija se, kao što ste verovatno već i videli, u ovom modernom high-tech objektu površine oko 1000 kvadrata, na stolovima gde se upušta hranjivi rastvor i tako se i zalivaju i prihranjuju biljke. Možete videti da je dominantna, naravno, muškatla na ovim slikama, ali ćemo predstaviti još neke vrste koje smatramo da su veoma značajne za naš region. Što se muškatle tiče, možeš slobodno dalje. Tipovi koje radimo jesu, naravno, stajaće muškatle, muškatle kaliope i viseće peltatumke. Engleske muškatle smo potpuno napustili baš zbog njihove osetljivosti i slabije vitalnosti, tako da, naravno, toga ima i u katalogu, to možete poručiti, možemo vam i dati preporuku koje serije su bolje jer smo ih isprobali, ali mi smo se za nas odlučili da to prosto više ne radimo. Uvozne reznice uzimamo obično krajem avgusta, eventualno prva nedelja septembra, tako da ako ste se za to odlučili, to je već potrebno toku ovog meseca i negde do polovine jula da se čujete sa Draganom i da kažete šta biste to eventualno uzimali. S tim što moram da napomenem da novi katalog još uvek nije izašao jer oni malo kasne za nama, dakle mi počinjemo proizvodnju ranije. Tako da pretpostavljamo da će u julu, avgustu
biti taj novi katalog dostupan, ali vi možete iz ovog starog naručivati. Doduše, oni imaju neke promene sortimenta svake godine, promene, naziv, neke sorte ili nešto slično. To samo moramo da vam napomenemo, jer ako se to desi, ta vrsta je dostupna tek od novembra, a ne od avgusta kada biste je poručili. Ali to je sve smo vam tu dostupni za razgovor, Dragan i ja. Idemo dalje. Pošto smo prethodnih sezona videli da je izuzetno velika potražnja za našim reznicama, bitno je da se javite na vrijeme. Dakle, ako se javite u novembru, decembru, velika verovatnoća da uopšte tu porudžbinu nećemo moći da prihvatimo. Tako da što pre, to bolje. I da, ove godine ćemo uvesti to da ćemo avans morati da bude 50% od iznosa ukupnog prilikom poručivanja. Ovde možete videti propagaciju naših reznica od matičnih biljaka muškatle i s tim što ove godine imamo inoviranu tehnologiju pravljanja ovakvih reznica, gde stalno usavršavamo i tehnologiju i primjenu određenih preparata o kojima će profesor kasnije i pričati baš za ovu namenu. I sve to dovodi do toga da imamo potpuno jednu... Da bukvalno naše reznice mogu da i tekako pariraju onima iz uvoza i da često se ljudi odlučuju baš upravo za naše umjesto onih iz uvoza. Što se tiče nekih trendova koje smo mi ovdje uočili u prodaji tokom ove sezone, malo se više akcenta daje stajaćim muškatlama kao i kaliopama koje klasično ne ispadaju baš iz trenda. Stajaće muškatle ljudi traže u što jačim bojama, sa tamnim listom, sa što većim kontrastom, da su čak vrlo često se više traže patuljaste od onih većih. Prosto možda je to neki trend u gradovima, ali to smo mi primetili. A viseće muškatle nekako padaju u zaborav, posebno slovenačke. To je ono što smo imali prilike da vidimo. Sad ne znam da li je tako i kod vas. Možemo slobodno razmeniti da vidimo da li je to sveopšti trend ili samo kod nas. Od noviteta bismo ponovili flick-flack seriju koju smo prošle godine spominjali, ali da kažemo da je ovo sada već treća godina za redom i ona se jako lepo pokazuje. Postoje u dve boje. Ova koju vidite na slici je Red Nova, postoji kao roza varijanta Red Nova koja je nešto viša biljka, znači manje kompaktna, malo je veća i čak ljude podsjeća na kaliopu tako da su je često mešali i to je bilo vrlo traženo, tako da vam to preporučujemo. Ako uzimate reznice iz naše proizvodnje, to je isto moguće, samo je potrebno da nam, kažem, naglasite što ranije. Pojavila se i Galaxy serija u ponudi koja je nešto veća od one standardne trenda, ako ste već uzimali naše muškatle pa znate. I vidjet ćete i kod nas tamo na izložbi. Katalog za poručivanje ćemo podeliti sada. Znači, to će biti taj prošlogodišnji katalog, a novi ćete moći da ispratite na ovom linku, znači na sajtu, gdje su tačno podeljene muškatle po kategorijama. Možete da downloadujete katalog i da prosto listate i da kažete za šta ste se odlučili. Na slici ovdje možete vidjeti specijalnu seriju muškatli kaliopa. Neki od vas su bili isto... vrlo zainteresovani za njih i ove godine i prošle godine. Evo, naša Dragica se baš se dopale i kalijente i kaskade. Znači, ove ovdje na slici su vam kalijente muškatle. To su one koje su otporne čak i na uslove hlada. Da kažem da još uvek postaju popularne, još uvek nisu ljudi, nisu prve za koje se oni uhvate. Uglavnom su to one standardne kaliope, ali nekako svojom lepotom i ovim kontrastom vrlo dolaze do izražaja i jako lepo izgledaju u baštama. Tako da kalijente serija je nešto što preporučujemo i za uslove hlada. Postoji u tri boje i mogli ste da vidite tamo na izložbi. Ako niste, možete i posle da je pogledate. Ovo je u stvari ta kao neon roze, samo što na ovoj slici malo deluje još i jače, a postoje i narančasta. Kaskade serija, to je ovo koju ste imali priliku da vidite u ovom deblu našem, da se jako lepo raširi, da je prosto šta god da treba da popunite, možete je kombinovati. Sve do kasnih jesenjih mrazeva ona cveta, nema nikakvih problema. Nije osjetljivo uopšte toliko kao druge kaliope na nedostatak vode. Ne svetlio je, znači ne žutio ovaj list, tako da to je onako topla preporuka s naše strane.
Takođe bismo od ovih serija, sad vidjet ćete ih sve u katalogu i možete ih videti i na izložbi. Ali ono što smo mi primetili da je kod nas možda čak i najbolje išlo, Jelena će se složiti, to je ova serija Trend, koja je kao L veličina muškatle. To su zonarke sa svetlim listom i sve koje smo imali u ponudi su stvarno bile fenomenalne i prve su, da kažem, veletrgovci povlačili. Dakle, ova Lase, to je bela, koja je toliko krupna da mislim da je bila krupnija od bele Kaliope i to su ljudi izuzetno cenili. Dark Red, Scarlet, Salmon, znači sve što vam se nalazi u katalogu bukvalno je za preporuku iz te serije. Što se tiče ove M veličine, ovo su neke od onih koje smo mi kod nas imali. Sena je bila izuzetno popularna. To je neka crvena između jarko crvene i narandžaste, ali takođe i ova patuljasta C linija je bila baš odlično. Mi smo ih probali gotovo sve, tako da za sve možemo da kažemo da koju god da poručite nećete imati nikakav problem. Još popularnije su bile zonarke sa tamnim listom, vidjet ćete i na slici. To su ove jarke boje, roze, šatirane, ciklama, ljubičaste, jarko roze. Vidjet ćete, u stvari možemo da pogledamo sledeću sliku. Još jednom pa ćemo se vratiti. Znači, ovako ove boje koje su baš onako električne, to su male muškate, znači patuljaste, koje su onako kompaktne, pune, jako se lepo bokore, nemaju nekih preteranih zahteva, lako se čiste, znači stvarno za svaku preporuku. Ovde su prikazane Dolce Vita serija Ana i Lisa, koje su bile možda čak i najtraženije, a od Castello serije to su ove patuljaste. Imali smo Ronju, Bernd, Soren, Tamo, Baldo, Rajko. Znači, sve su, da kažem, bile prve isprodavane. I vratit ćemo se sad ovde na viseće. Tu smo također primetili jedan malo zaokret od onih visećih krupnih, znači XXL serija ili X serija, ka ovoj C seriji, odnosno najmanjim. Pojavila se ova Moon Flare viseća muškatla koja ima taman list, jarki cvet, i koja je mala, kompaktna i to je, da kažem, ljudi su više cenili od onih koje baš padaju. Ne znam da li ste vi imali slične iskustva kod vas u vašim proizvodnjama. Ali ono što mi toplo preporučujemo jesu Paula, crvena koja, znači od nje nema bolje, Linda, ametist ljubičasta, Nikse, Lona bela, Teske, sve ove što su napisane. S tim što smo primetili da su ove malo šatirane ipak osetljivije i njih ćemo da smanjimo sledeće godine. Posebno zato što mi koristimo biološku zaštitu i onda ne možemo da ih toliko, zapravo ne tretiramo, tako da gledamo one što otpornije. Od specijaliteta bi istakli Magnus i Flick Flack seriju, dok ove Florella, Amarillo, znači te engleske, jesu u ponudi, ali mi ih ne radimo, možemo vam preporučiti. Kraljevska begonija. Sad, jedna gospođa koja je prošle godine ih videla ovde kod nas pa je radila, nije danas tu, ali bila je izuzetno zadovoljna. Ona je uzela ovu crvenu maka ruž, koju ste videli ovim ćupovima napred. Ona je, dakle, najbolja od svih njih. Ako biste izabrali samo jednu, to bi bila ta. Ona je čak i dobijala te različite nagrade na sajmovima i u Holandiji. Ali smo mi, naravno, hteli da probamo još neke. Ova je Boni, koja, da kažemo, ako se već sad poredi s ovom kišom na polju, koja je bila, definitivno ovo je bolji izbor. Međutim, možemo i nas... Za nju, ona je otporna i na sunce i na sve, po prepustima je staviti samo u veliku stavku. Što veća zapremina. To se malo greje supstrat i onda možete da održite na sunce do kasnije. Da. Znači, jesu njene reznice skuplje, ali se ona stvarno isplati zato što ljudi ovakav proizvod su spremni da plate, jer je ona stvarno velika, premium, dakle. Možemo i na sledeći slajd da pokažemo ove. Ovo su neke od, verovatno ste ih vidjeli i prošle godine, Solen i Aprekot nju ne menjamo zato što je izuzetno dobra, ali takođe postoje i druge boje, različite varijante rozih, žutih takođe, mada mi nešto nismo tu žutu ni hteli da probamo, ali ova ombre je bila zaista jedna od prvih koja izlazi iz plastenika zato što je tako neobična. Malo je sporija, u smislu da je duže treba vremena da otvori cvet i da baš pokaže onako svoju punu lepotu i nešto je niža od ovih ostalih. Ali je zaista takođe za preporuku.
Ove godine smo imali i nešto od ovih begonija bolivijanzi svisećih. Isto ste ih možda videli na izložbi. Bela nam se jako lepo pokazala. Ušto možda boja nije toliko atraktivna, pa je i dalje ima u plasteniku, vidjet ćete. Ali i ova Vendi mango je bila jako dobra. Možda ste je videli ovde ispod drveta u hladu. Kampanula standardno, sve sorte koje smo probali, Nina ili Mila ili Iris, bilo koju da uzmete, nećete pogrešiti. Jedino što je, nikad nema dovoljno, koliko god da je uzmete, ono se proda. I najlepši u stvari deo svih naših mikseva jeste celozija, ona se u sve jako lepo uklapa. Otporna je na jako sunce, pod pretpostavkom naravno da je lepo zalivate, ali zaista trpi sve vaše možda greške ili nedostatke. Ovo su neki miksevi od prošle godine, a možemo sad na sledeći slajd da kažem da takođe ima jako dug period cvetanja, neophodno je da se pincira i njen uvoz, znači ne postoji pre druge, četvrte i šeste nedelje, znači ona tek početkom godine, ali stigne, ne brinite, taman za sezonu prodaje i dostupne su 84 biljke u kontejneru, nema većih ili manjih kontejnera. Dalija i Dalijeta, ove godine, da kažem da nije toliko bila popularna Dalija kao što inače zna da bude. Možda prosto zato što treba ipak možda malo znanja i veština kada je ljudi gaje, pa zbog toga. Ali svakako da i dalje imamo ponude u svim mogućim bojama, možemo dalje, u svim mogućim bojama, sortama i u različitim veličinama, znači niske Dalijete, ili ove krupne Dalija Galeri što ste mogli da vidite u miksevima, koje su nešto više. One postoje naravno samo u par boja, ali Dalijete u svim. One su opet, da kažem, dostupne od početka godine, ali mislim da je moguće naručiti i krajem godine, to ćemo morati da proverimo, i dolazi po 126, odnosno 128 biljaka, jer uvek ubacite dve više u odnosu na one koliko poručite. Impatiens Nova Gvineja, ovo je standardni prikaz serije Paradajz koju imamo kod nas u ponudi, ali jedan od noviteta, možemo dalje, jeste ova serija Sol Luna. To je ono kada nas pitate da li imamo San Patiens, a mi San Patiens nemamo, ali Sol Luna je nešto slično zato što ona podnosi podjednako i uslove hlade i uslove sunca. To je nešto novo i veoma su uniformne, kod nas su se pokazale jako dobro, jarkih su boja. I mislim da i dalje ovo imamo u plastenicima, tako da možete i probati sad ako ste zainteresovani. Što se petunije tiče, tu postoji mali milion sorata i onoga što možete da probate. Ako radite iz reznica, naša preporuka su serije, možemo dalje, Capella, Amore, Galaxy i Ordi. Ako radite iz semena, kao što mi je Bilja rekla malo pre, tu je serija Trilogy najbolja. Mada, koju ste vi beše probali? Opera. Opera, opere takođe, nešto što je... Neke od njih možeš da klikneš sliku. Ove ste mogli da vidite na izložbi, samo što nam je malo kiša poremetila planove, ali možete videti svakako zbog boja. Dakle, ove Amore postoje u 3-4 varijante, mirisne su, jako su interesante kupcima, svi se nekako uhvate prvo za njih. Galaxy takođe, s tim što postoji razlika u njihovoj formi. Znači, neke su baš više puzajuće, neke su više loptaste. Ako baš hoćete loptaste, kompaktne, to je definitivno Capella. U kojoj god boji da uzmete, ona je super. Evo su ovde neke od njih. One mogu da se naruče i ranije, znači već krajem novembra da vam budu, zbog naravno skidanja reznica i svega. I veličina kontejnera je 126, odnosno 128 biljaka vam stiže. Ukoliko vi između sebe, na primjer, neko hoće s nekim da podeli, to je takođe moguće. Calibrahoa, za razliku od one standardne koje postoji u puno boja, videli smo da je ombre serija nešto novo na tržištu, da je to ljudi prvo nekako zapaze. Ovo vam je Calibrahoa Ombre Blue, koja tako izgleda kao da je sunce prosto prošaralo, ali je tako u stvari i različite. Svaki cvet je prosto različiti.
super se pokazali kao otporna na ove naše uslove u plasteniku. Roza je takođe bila interesantna, a narandžastu nemam sliku da vam pokažem. Ali ovde je Nebojša mi je rekao danas, pošto je on ju imao iz uvoza, da što je više na suncu poprima što veći kontrast između boja. Znači iz te neke žute prelazi u što jaču narandžastu i crvenu i kaže da je super za preporuku, ali tako? Eto, to je... Ja u miksu isto u velikom tamu večeju. Odlično, ali samo upravo to što je na suncu ne menja boju. Čim se prebaci u hladu, a u hladu da A u hladu, ja sam razumela kad... I dalje po snicama i dalje ispoča menja boju. Veoma malo. Da. I mi mislim da, mi to nismo ni primetili, da je dok je u plasteniku da ista boja da kad se iznese. Da. Kalibra Hoa i Surfinija su dostupne takođe krajem godine, znači već krajem novembra, da kažem ta prva nedelja uvoza, što je isto potrebno da već sad razmišljamo o tim poručbinama da bismo na vreme prikupili poručbine. I stiže 126, odnosno 128 biljaka u kontejneru. Jedan od noviteta je bila ova Surfinia Giant Peacoat Purple koja se super pokazala. Crvenu smo mi malo izbacili iz naše ponude zato što je crvena uvek kompaktna, nekako nikad nije dovoljno viseća. E sad, Dragica imala kod sebe crvenu. Je vam bila viseća? Eto, nama nije odgovarala, je mnogo kompaktna, ali nemamo još uvek zamenu za nju. Možemo dalje. I ono što, zbog čega smo zapravo i uzimali toliko različitih petunija, verbena, lobelija i kalibra hoja, su ovi triksi miksevi koji se odlično pokazuju i za domaćinstva, i za restorane, hotele, kogoda ih je uzeo, bio je jako zadovoljan. Ovde smo prikazali neke slike šta smo uspeli da uslikamo. Možemo dalje. Ovo su bile, da kažem, neke od boja, od varijeteta. Često smo i sa lobelijom kombinovali, tako da je to isto lepo prošlo. Mi smo pravili mikseve, čak i u katalogu Schneiderovom vidjet ćete da postoje triksi miksevi napravljeni, ali da sve ono što je navedeno tamo se poručuje zasebno, znači kao zaseban kontejner. Eto, to možda nisam naglasila. I vi zapravo sami pravite ove mikseve od samog starta. Ovo je nešto, da kažem, što sam uvrstila isto u prezentaciju. To su verbene. Ali s njima nešto ove godine nismo imali naročito uspeha zato što su ljudi valjda shvatili da one su malo osjetljivije na bolesti, na štetočine i na sve ostalo i onda ne idu toliko. Čak vele trgovci nisu nešto puno povlačili. Ali ako birate neku verbenu za svoj Trixi Mix, to su ove serije Magellana i Vanessa da su onako jako dobre. Sve boje osim crvene koje ume da bude malo problematična i da nikad ne bude sasvim uniformno, sasvim jednaka. S njom uvek ima malo problema, ali da kažem da su roze ljubičaste, bela takođe odlične. Ova lavanda je nešto novo što smo probali ove godine. Ima ove cvetiće poput leptira i to je isto bilo jako traženo. Što se tiče poručbina, znači da naglasimo da ako uzimate reznice, muškatle iz uvoza, krajem avgusta, to je već potrebno da tokom ovog juna i negde do polovine jula utvrdite sa Draganom, da mu javite, da se dogovorite oko veličine kontejnera i sortimenta. Takođe, seme uvozimo krajem avgusta, znači za sve one vrste koje su vam potrebne, da li to bilo začinsko bilje ili cveće, možemo već sada polako da pravimo poručbinu, violu ko radi iz reznica takođe, a sve što se tiče ovih kasnijih poručbina za novembar, to imamo naravno još uvek vremena, ali kad god vi to uradite što ranije, lakše nam je da se prosto izorganizujemo, da ako nečega nema ili ako su nešto promenili u sortimentu, da odreagujemo. Tako da slobodno možete kontaktirati Dragana, ja sam tu za svaku pomoć. I da spomenem da smo naravno na Facebooku, Zeleni hit i Kopert stranica, možeš dalje, na Instagramu i na YouTube-u, da imamo svoju emisiju Green Garden, koja evo Alek upravo priprema materijal za jednu od njih, da ide svake nedelje i da su različite teme od naravno cvetnih vrsta kada je to aktualno, pa sve do povrća, voća, sadnog materijala, svega što mi ovde zapravo radimo, tako da je to idealna prilika da nešto što možda mi propustimo da vam kažemo, a da je za vas bitno da pogledate.
I to bi bilo to od mene. I ako imate nekakva pitanja, ja sam tu. Tu je danas smo tu svi da razmenimo šta god da treba. Eto, to je to. Danas smo održali drugi po redu Flower Show, odnosno cvetnu izložbu u Zelenom hitu. I ovo polako, ali sigurno postaje jedna tradicionalni događaj od ključnog značaja za razmjenu iskustava i za skup zapravo od cvećara u Srbiji. Veoma smo zadovoljni današnjim događajem zato što smo bili u prilici da komuniciramo sa drugim proizvođačima, da razmjenimo iskustva, da saznamo i mi neke stvari o sobstvenom sortimentu koje možda nismo mogli da kod nas primetimo. Tako da je bilo vrlo produktivno i veoma korisno danas biti ovde i obići ovu cvetnu izložbu koju smo se veoma potrudili. Najveće interesovanje na izložbi, koliko smo mogli da primetimo, su izazvale muškatle. Naravno, cijela ta ponuda sortimenta koja je izložena i koja je našim posetiocima dala mogućnost da vide šta će to za sljedeću godinu poručiti od reznica. To bih onako istakla kao najvažniju stavku, mada i ostale vrste su poslužile svojoj svrsi ovdje izložene. Također bih naglasila da je predavanje profesora Momirovića o biosimulatorima, o substratima, o đubrivima i o folijama i svemu onome, folijama i mrežama, svemu onome što je zapravo neophodno jednoj uspješnoj cvećarskoj proizvodnji, da je to onako ostavilo, mislim, zaista poseban utisak na naše posetioce danas. Rekla bih da je najviše pitanja profesoru Momiroviću bilo postavljeno vezano za đubriva i za prihranu biljaka. Također su biostimulatori i njihova upotreba koja je veoma raznovrsna u svakoj fenofazi, mislim da je to pobudilo veliko interesovanje kod naših posetioca. Da, nalazimo se u veoma čudnom vremenu kada ljudi ili nemaju dovoljno novca za kupovinu cveća jer ono predstavlja pravi luksuz ili imaju i veoma visok budžet za nešto što je zaista kvalitetno, što je premium kvaliteta. Znači kupac želi baš ono što će da naravno ostane lepo i kod njega na terasi sve do kasnih jesenjih mrazeva, znači želi kompletno sve. Tako da Zeleni hit je zapravo vaš partner u tome kako da biljke održite. Mi se stalno inoviramo svoju proizvodnju, svoju ponudu, konstantno učimo i radimo na istraživanjima i na razvoju, tako da smatramo da smo uvek dobar partner i da sve ono što možda ne znamo imamo prilike da saznamo od najboljih. Kada kažem najbolji, onda mislim na velike svjetske kompanije kojima smo partneri, s kojima sarađujemo. Poput, da kažem, u cvećarskoj industriji, to su Schneider, Beckenkamp, PVD Hack, ovo su ovaj brend Toskana koji ja upravo držim kod sebe u rukama, ali da bi, naravno, ova genetika bila uspešna i da bi se održala, potrebno je pomoć i đubriva, i substrata, i biosimulatora. Tako da tu opet spominjem i biološku zaštitu, kompaniju Kopert, čiji smo mi glavni distributor za Srbiju i za region. Tako da sve su to kuće koje nude sve ovo što i mi vama također imamo da ponudimo. Naravno da je u današnje vreme i kupcu i svima nama najvažniji prioritet zdrava biljka. Znači zdrava, jaka biljka,
vitalna, sa velikom biološkom snagom. Sve to je moguće postići uprkos svim ovim izazovima spoljašnje sredine, jakom UV zračenju, oscilaciji temperature, evo sada gotovo da nemamo proleća ove godine. Sa svim ovim izazovima je zapravo moguće izaći na kraj ukoliko znate kako. To se postiže od samog starta proizvodnje pa tokom celog ciklusa i nakon što na kraju prodate biljku. Mi znamo kako, a vi nas pitajte. Green Garden, emisija o modernoj poljoprivredi, zdravoj ishrani i očuvanju životne sredine.